značajnost komunikacije sa korisnicima naših usluga. U ovom zdanju smo već drugi put, zahvaljujući svojim članovima iz Udruženja zdravstvenih radnika Doma zdravlja Stari grad i čelnim ljudima Skupštine opštine Stari grad, kojima se ovim putem još jednom zahvaljujem na pokazanoj dobroj volji i razumevanju naših potreba. I pre nego što pozovem naše uvažene goste da vam se obrate, želim da uputim duboku zahvalnost autorima saopštenja koja sačinjavaju edukativni seminari, jer su odvojili svoje vreme i prebogato znanje i iskustvo i time dali nemerljiv stručni doprinos ovom simpozijumu. Takođe se zahvaljujem našim članovima koji svojim radovima u drugom edukativnom seminaru prezentuju svoje ustanove i naš savez. Želim da posebno pozdravim gospođu Mirjanu Bulatović, pesnika, koja će danas sigurno uspešno zameniti opravdano odsutnog velikog pesnika i prijatelja našeg saveza, gospodina Dobricu Ekića. Zahvaljujem se organizacionom i tehničkom odboru našeg saveza, koji su uložili veliki trud da se ovaj stručni skup održi, jer smo svi mi volonteri u ovom poslu. Posebno se zahvaljujem sponzorima, kojih je malo, ali su verni poštovalci naše profesije. To je Beogradska pekarska industrija, Beogradska industrija piva, Farmaceutska kuća Galenika, Jugoslovensko dramsko pozorište i ostale. Sada, pre nego što krenemo sa stručnim radom, pozivam goste da se obrate. Izvolite.